Zoran Radić iz Malog Radelja proveo je gotovo dve decenije posvećen radu u zemljoradničkoj zadruzi Podrinje, gde je svoj trud ulagao svakog dana, iako mu posljednjih pet godina tog rada nije donelo ni dinar. Napustio je firmu 2011. godine prinuđen da krene dalje, jer su finansijske teškoće preduzeća postale prevelik teret. Zoran je sa tugom u srcu morao da donese ovu odluku, suočavajući se s neizvesnom budućnošću. Kažite mi, kad ste u toj zemljoradničkoj zadruzi, tu ste u stvari najveći radni vek proveli, da tako? Da, 19 godina sam tu radio. Da. 28. februara 2011. Uh-huh. Da, tada sam, nisam radio zemljoradničkoj zadruzi, da sam 19 godina tu sam radio. Da. Posle sam onda radio svako negde pomalo, ali radio sam ovde radim od 1. aprila 2000. godine. Kako vam je bilo to kad ste počeli da ne primate platu prvog meseca i to? Ste mislili da će to kao da ajde da... Pa znate kako, ovde mi na selu snalazimo se uvek malo poljoprivreda, imam traktor, malo radiš traktor, malo zarađuješ, težak život. Nisam mogao da priuštim, na primjer, da dam detetu, on išao u Loznicu u školu, više od 200 dinara, znači. A njemu je trebalo i više od 200 dinara da ode. Ode u jedan sat, dođe u pola devet, znači, njemu je... Dođe opet kući gladan, mislim, na neki način da vam kažem, kako da bi rekao. Odricala sam se mnogi stvari, da kažem, bez plate, jer nam nije radila ni ona, tako da. Šta vas je žena savjetovala, šta vam je? Pa šta, traži posla i to je to. Da, nema tu emocije, ovde ste radili 19 godina pa kao ajde da tu probate još malo da... Pa jeste, ali to je bio čist promašaj što sam radio, to je, plata nikaka nije bila... A što misli čist promašaj? Pa što nisam išao dalje, da tražim dalje, da bi išao, tražio bolje posla. A što niste išli? Šta vas ispričalo? Pa zato što me vezalo, eto, tu bio sam kući, bilo mi 150 metara kuće jedan posao. Mm-hmm. Bio sam kao magacener, radio tu, u svom selu, znači odem kući za doručku jeme. Da, nekako je bilo jednostavno. Malo, eto, tu, zbog toga me nešto malo stišavalo, da sam se zadržao u toj firmi, da. Koliko ste dugo radili bez plate, da kažemo tako? Pa radili smo bez plate možda 4-5 godina. Pa ima godinu dana mi nisu, ostali su mi dužni 300.000 i nisu mi platili godinu dana penziju na socijalno osiguranje. Ja sam tu propao skroz, ali nisam samo ja, bilo je tu još kolega koji su radili nas. Desetak magacinera, to je zemljoradnička zadruga imala svud po selima magacin. Tako da, bilo je nam dosta. Od države nisam nikad ništa nije tražio, cem tog dečje dodatka koji sam primao od dece, socijalnu pomoć, nisam nikad ni hteo da tražim, niti nisam mišao da tražim, niti mi je ko dao. Ipak, uprkos svim nedaćama, Zoranov život počinje da se menja poslednje 4 godine. Novi početak našao je u turskoj firmi Bauvin Dekor. Kad sam počeo da radim ovde, mnogo drugačije, plata je na vreme. Znači, onoliko koliko sam se dogovorio sa poslodavcem, ja toliko imam, mogu da kažem, nisam krenuo ništa, mada oni to ne vole da ja kažem, razumiješ? Ako ja ne volim ništa da krijem, kod mene što na umu, to je na drumu, razumiješ? Ali, mnogo je bolje, jer radi se, imam na vreme platu, duše sad su malo drugačije situacije, sad rade svi, ja i žena i deca. Ja
ja sam Tina Božić, finansijski referent u ovoj firmi. A kažete mi, Zoran, kakav vam je kolega? Pa znate šta, da nije jedan od najboljih, ne biste ga ni kontaktirali. Mislim, mi smo jedna porodica, ali zaista to, mislim, nije fraza, nije, tu smo jedni za druge, puno vremena provodimo zajedno i stacionirani smo jedni za druge i kao prijatelji u poslu pokrivamo se. Ako nam neko od kolega trenutno fali, trudimo se da i njegov deo nadomestimo, tako da meni je divno. Nakon godina neizvesnosti, Zoran je ponovo stao na noge s nadom u bolju budućnost i novom snagom da nastavi dalje. Znači, možete da kažete da se za vas život promenio od te 2000? Da se hvalim, ali sam kupio 3 auta. 2 auta sam kupio od Zeova, ja lično od Zeova, od Bauina. Po 4000, nisam neke pare, ali po 4000 eura sam to kupio. Ćerke kupio kola 4000 eura, položila vozački. Ja sebi kupio, dobro, sin, ne računa njega, on kupio sam sebi. Od samoga starta, možda od 2000. godine, od 2015. godine, po meni je ovaj Zeo mnogo bolje. Ima da se, ako hoće da radi, ima da se, da se radi, da se zaradi. Znači ima, znači posla, ima, znači dobije svakako da ima. I mnogo, dosta ima posla, ako hoće da radi. Znači za vas je život praktično počeo od 2015. Da. Od 2015. kad sam ja počeo, radio sam 2017. kod nekog Italijana, tu sam radio, neke sanduke pravio. I tu je isto bilo dobro. Dobra plata. I kako sad trenutno izgleda vaš život? Opišite. Pa, kako da vam kažem? Znači, radim, zarađujemo lepo, normalno živimo, imamo uslove sve. Ne odkudijam ni za što, kupim što hoću. Jeste zadovoljni uslovima rada, radno vreme? Što tiče toga, jesam zadovoljan sam sa radnim vremenom. Znači, lepo sam plaćen, naprimjer, sutra idem za pazar, ostanem ja tu 11-12 sati, ali ja sam to plaćen, mi to lepo. A supruga? A ona radi gore na hidroelektrani u Malom Zvorniku. A to, od kad je tamo? Od 2015. A i sad se životni standard i vas i ljudi koji žive ovde poboljšao od kad se fabrika otvorila pre 4 godine, ali tamo? Pa jest, dosta se osetilo to. Osetila se, bila je tu radila firma u Malom Zvorniku, neki tekstil, mislila da neki Turčin otvorio. To je isto radilo 200 radnika. I to je isto dosta značilo, kad osjeti se to odmah kad neka firma u Zvorniku radi. Ja znam po tome, u trgovini kad sam radio. Čim plata, znači odmah se pojača i pazari kod nas. Kad nešto radi u selu, ima više firmi, nešto se otvori, mnogo drugačije kad radi. Pa evo ti kod nas ima 40 radnika možda zaposleni, to je, znači 40 porodica živi od toga. Pa znate kako, ja putujem dosta, pa se kaže i vidim gdje se otvara, šta se radi. Ima dosta, ti koji ljudi koji rade, one prave hale, znači nešto se dešava. Nešto se dešava, znači da li su to strani investitori, da li su... Ima doka, pođem i Baskom magistralom, ima dola dosta glavni američki zastava, ne znam šta li rade tamo. Kad sam imaju bale sena, da imaju neke hale, velike one zgrade, i sa balama slame nešto, šta oni tamo rade, vidim, a mi će američka zastava, više ne znam, nisam nikog pitao šta se, točim se bave, ali i vidim da izlazi narada dosta kad je smena. Znači nešto se dešava. Nešto se dešava, da, nešto se dešava drugim krajima, ima dosta, dosta se dešava. Hvala vam puno, želimo puno sreće u daljem radu i da se ništa, hvala, hvala i vama. Otvori još više fabrika ovdje u vašem kraju. Ko Bog da.